Radnici Zaječarskog preduzeća za puteve Štrabak počeli su radove na rekonstrukciji dela lokalnog puta koji mesnu zajednicu Velika Kamenica povezuje sa državnom saobraćajnicom prvog B reda Kladovo-Negotin. Reč je o deonici dugoj 1500 metara od mesnog groblja prema državnom putu kojim je bila veoma otežana saobraćajna komunikacija. Tom investicijom biće eliminisan problem koji je meštanima godinama stvarao glavobolje. Gradilište su obišli Radisav Čučulanović, predsednik opštine Kladovo, i Saša Nikolić, opštinski menadžer i koordinator radova. Mi smo ljudima obećali da ćemo ovaj put da uradimo na najbolji mogući način, da izvršimo rehabilitaciju. Kao što vidite, ovde se proširuje i most, on će imati širinu od 4 metra na svakom delu, ne kao što je do sad bilo na 2,8, da ne mogu da se mimoiđu vozila. I naravno, ono što želimo da kažemo građanima, da ono sve što obećamo da ćemo ispuniti. S druge strane, najavljujem da će u Kamenici uskoro početi, da kažem, i pripreme za izgradnju mosta i na kraju to će biti deo nekog puta koji treba da spoji i Kamenicu i Podvršku u nekom narednom periodu, kada ćemo i taj put uraditi, da zaista ovaj kraj više ne bude samo jedno slepo crevo, nego da to bude put koji će mnogo brže i mnogo bliže povezati Kamenicu sa Kladovom. Zbog radova na sanaciji i rekonstrukciji pristupne lokalne saobraćajnice, na toj deonici obustavljen je saobraćaj, tako da vozači treba da koriste alternativni pravac Velika Kamenica Podvrška. Mi moramo te propise da poštujemo, ima privremeni režim saobraćaja, rešenje koje je izdato i preporučujem svim građanima da poštuju to rešenje radi sopstvene i tuđe bezbednosti. Vrednost radova na izgradnji saobraćajnice široke 4 metra je 19,5 miliona dinara. Investitor je lokalna samouprava, a rok za završetak posla je 45 dana.